Pričin je... Kako vam je s brzinom danas ne rodi? Ne može ovo, ja radim sad sad možda. Aj, vi ste se prvi javili, ali molim vas. Može, evo. Može, kako da. Ne, molim možemo vas, ovo je ovaj, u svakoj emisiji ovo radi. Ovo mi je omiljeni dio. U, restartujte uređaje, molim vas. Ekipe žutih lagano takvi će testa. Lagano, vrlo. Slobodno vrlo, slobodno. Da li radi? Radi. Ovo, dobro, nastavljamo dalje. Pričin je šta? Privin. Tačno! Ne kaže se džabe pravedan kao Božo, pravedan kao Božo, u narodu, vjerujte mi. Saket je šta? A evo, javili ste se, evo vidite kako možemo. Česno. Radi ovo, radi. Ponekad radi, ponekad ne radi. Ponekad da. Jeste svi spremni, jeste? Siguran sam da mnogi od vas ovdje mislite da sam ja trsio. I šta je to trsiti? To znači odstraniti. Jeste, odstraniti Bože iz studija. Tačan odgovor, bravo! Ali ja sam mislio ono kad drugoj kažu, e Bože je trsio, da nije baš sam svoje čistio, ali ono je, možemo, trsimo se nečega. I zaista je tako. Kašeta je šta? Evo, rećete nam vi. Sam. Biserka je to elegantno, rekla sam. Pa ja sam zadužena za taste. Jel? Dobro. Znači, tačan odgovor, tačan odgovor. Kad neko ogladni, dobro, znači ne, ne. Dragi momci iz brenda Prestiž, vama je to smiješno, ali siguran sam, Stefane, da i ti i ja možemo, kad dobro ogladnimo, da oburdamo minimum 3 bureke. I što znači oburdati? Oburdati? Da. Srušiti. Srušimo 3. Svaka ti čast, živiš zdravo i ja isto, ali to je kobajagi, kobajagi. Dakle, tačan odgovor, tako. Možemo li pogledati, dragi prijatelji, kako izgleda rezultat 13-9, dobro. Verice, možda bi bilo dobro da se dođe do mene, tik uz mene. Može. Samo lagano. Malo se ispravi, Verice. Ti si lijepa djevojka, da se to vidi, sve fino. Kako si ti visoka i fina. A ove ličnosti, znači, sve može da se čita...